Pa dobro, sigurno da mi je s jedne strane drago što se Nikola vraća, imali smo prilike da igramo zajedno prošle godine, a što se toga tiče, ja zaista mislim, ne znam, to ne mogu ja da vam kažem sada u ovom trenutku, na meni je da radim i da treniram, da se spremam i da uradim sve što je do mene, a na šefu je da odluči ko će da igra i vidjet ćemo. Pa dobro, sigurno da je to činjenica, ali mislim, ima dosta razloga sigurno i do ekipe je i do mene je sigurno da svaki igrač ima oscilaciju u svojoj karijeri, tako i ja verovatno imaću ih još dosta naravno, ali opet kažem da meni je da radim, da to ispravim i da uđem u neku formu i nadam se naravno da ću to postići. Pa sa svim igračima ponjedna pokušavam da se prilagodim, da se družim, ali moram da izvojim nekog, to je sigurno Laza, pošto sam i sa njim cimera i najviše se znam. A što se tiče slobodnog vremena, pa uglavnom za odmah. Pa zaista je teško do sada i ne mogu, slagao bih kada bih rekao da nije, ali trudimo se da maksimalno izdržimo sve napore koje imamo, ali ajde da kažem da mi to trčanje za sada ne predstavlja ne i veliki problem, pošto možda i mogu to da izdržim, ali ajde te neke vežbe snage u teretani što se radi. Pa dobro, ja se iskreno nadam da možemo, jer i svi za to, i zato se i pripremamo, za to i radimo i treniramo i ja se naravno nadam najboljem i da ćemo moći da uzmemo titulu.